Evo nas na Adi Ciganli sa gospodinom Dejanom Nikolićem pred prvi beogradski polumaraton. Dugo smo čekali da imamo 2 trke tog ranga u Beogradu. Jako smo uzbuđeni i imamo puno pitanja koje ste i vi slali, koje smo mi smislili, tako da hajde da odmah uskočimo ovu temu. Zašto imamo još jednu trku? Zašto samo polumaraton? Ovo nije samo trenutak u kojem smo mi odlučili da imamo još jedan događaj. Ovo je bio proces, možda možemo da kažemo čak i 10 godina, u kome smo razmišljali šta bi bio sledeći potez u odnosu na ono što smo do sada organizovali kao beogradski maraton, a imali smo do sada u našem portfoliju nekoliko događaja, sem onih koji se sada održavaju i na koje su naši učesnici, a i pripadnici trkačkog pokreta već navikli. Znači nije u pitanju samo beogradski maraton, po okviru njega i trka zadovoljstva i polumaraton. Imali smo u dosta navrata 11 godina i žensku trku, koju imamo nameru da obnovimo, i beogradsku trku kroz istoriju. Dečji maraton je takođe sastavni deo našeg programa i smatramo da je vrlo značajan kao događaj. Ali smo polumaraton, odnosno događaju koji je bio u drugom delu sezone, znači odnosno na april, razmišljali dosta dugo, posljednjih 5 godina nešto intenzivnije, i ove godine smo se u stvari negde početkom godine sa predstavnicima grada dogovorili o tome da ove godine idemo sa takvim događajem, s obzirom da je ovo bilo i 30. izdanje, jubilarno izdanje beogradskog maratona. Želeli smo i taj informativni talas da iskoristimo u pripremi za ovaj događaj. Međutim, došlo je do određenih promena, a prevashodno u smislu određivanja termina za ovaj događaj, tako da smo se već u aprilu opredelili, odnosno čuli smo i dobili preporuke od predstavnika grada da bi bilo bolje da termin bude nešto kasnije, mada i u tom trenutku još uvijek nismo znali kada je to kasnije. S obzirom da se ulazilo u ozbiljnu rekonstrukciju dosta ulica u gradu i svedoci smo kao ljudi koji žive u ovom gradu da je to trajalo za neke ulice gotovo celo leto, pa je do pre par dana. U svakom slučaju, negde sredinom leta smo shvatili da će to biti ili kraj novembra ili početak decembra, i onog trenutka kad smo prvi put mogli to da najavimo, mi smo to uradili. To je bilo sredinom septembra meseca, što je bilo relativno kratko vreme i za objavu i za otvaranje početka prijavljivanja, ali smo se saživeli sa time. Znači, sad jako dobro znamo da je to 3. decembar, da smo od početka, bez obzira što smo to najavljivali u vreme kad je bilo lepo vreme, znali da može da bude i hladno, da može da bude i ružno vreme. U svakom slučaju, 3. decembar je termin koji je ove godine, da tako kažem, iznuđen, ali smo prihvatili jer smo sa gradom partneri i grad podržava i beogradski maraton, a i ovaj događaj. Tako da ćemo sada živeti na način na koji jedino možemo, znači da se pripremimo za sve moguće vremenske uslove, a pritom bi ovaj događaj trebalo da bude sledeće i sledećih godina u drugom terminu, a to je kraj septembra i početak oktobra. Znači to možemo sad da najavimo, već bit će početak oktobra. Mi smo baš i pre neki dan imali konferenciju za novinare u gradu, gde je bio zamenik gradonačelnika koji je rekao da će onda trči 10 km gradonačelnik polumaraton. U svakom slučaju, malo pre smo počeli sa time zašto još jedan događaj po polumaraton. Nije samo polumaraton, to svakako znate i znaju svi oni koji su se i prijavili, verujem i mnogi trkači i uopšte pripadnici trkačkog pokreta, da će to biti 2 trke, znači u polumaratonu, beogradski 21, tako smo ih nazvali, i beogradski 10, odnosno trka na 10 km. Super, da li možemo da očekujemo još neku trku u vašem portfoliju, pored ove 10 već? Biće tradicionalno maraton na proleće i polumaraton na jesen. Da li će biti još nešto između? Biće još nešto u nekom periodu, svakako. Prvo bismo želeli da se vratimo onim događajima koje smo već organizovali. To je ženska trka i beogradska trka kroz istoriju. To su potpuno 2 različita projekta namenjena različitom tipu, rekao bih, trkača, odnosno trkačica. Ženska trka, vrlo jednostavno ime govori šta je. I evo, baš smo i u ovom prostoru organizovali 11 godina. Verovatno ćemo ovdje i da nastavimo, s obzirom da najveći broj učesnica koje smo do sada imali bio 3.500, što je prilično veliki broj pre 10 godina. Verujemo da je sada ženska populacija i zainteresovanija za trčanje i da možemo da imamo veći broj učesnica. To nam je izuzetno drago, to moram da kažem, naravno. A pokazuje se i kroz maraton i polumaraton, mislim na ovaj događaj koji smo već do sada organizovali, a i po prijavama za polumaraton. Da je u nekom periodu od otprilike 8 do 10%, negde pre 10 godina, pa možda i 8, taj procenat ženske populacije koja učestvuje u polumaratonu i maratonu porastao na preko 30%. Da, pratimo mi tu statistiku i to je zapravo grupa koja najviše raste od svih učesnika. Muškarci se stabilizuju, ali žene sve više trče i to je sjajno, tako da pozivamo sve trkačice da počnu da trče i malo ambicioznije. Ako su za sad same trčile, se spreme za trku od 10 km ili za polumaraton jednog dana. To su super vesti. Da li možemo da očekujemo
Šta možemo da očekujemo na stazi, to nas sad zanima. Pošto imat ćemo dve staze, jednu za 10 i jednu za 21 km, da li će biti nekih navijačkih grupa, nekih bendova kao što očekujemo za maraton ili... Biće i toga, naravno, s time što, opet kažem, mi smo morali da se prilagodimo vremenskim uslovima. Znači, ne očekujemo da će biti kao na Beogradskom maratonu 28 ili 26 ili 20 stepeni, pa onda možemo da izvedemo i neke mlade ili... Pošto je bilo oni koji su želeli da se prijave, recimo iz osnovnih škola ili srednjih škola, bendovi, nismo želeli da idemo u taj rizik. Opredelili smo se za neku stabilniju varijantu, imaćemo naravno bendove, imaćemo zabavu na događaju, imaćemo sve ono što je neophodno da događaj kao takav pruži sve ono što treba da učesnici budu zadovoljni, mi verujemo da će tako biti, zaista na tome radimo. Tako da to ne možemo da kažemo od iznenađenja, znači nešto što bi trebalo da bude uobičajeno. I kažem ponovo, verujem da će učesnici biti zadovoljni, počeli smo od toga da, bar se nama dopadaju, da smo obezbedili izuzetno lepe majice za sve učesnike, prvi put sa dugim rukavima, što je naravno primereno vremenskim uslovima za ovu priliku. I kažem, rukovodili smo se tim datumom 3. decembar, tako da smo želeli da događaj organizujemo, da ga učvrstimo, a da odatle sa prvog događaja i u odnosu na komentare koje budemo imali, naravno, ili očekujemo svakako, prvo često i pitamo za komentare, predloge, kritike, da bismo sledeći događaj mogli da organizujemo bolje, kvalitetnije i verovatno sigurno sa većim brojem učesnika. Ovaj smo predvidjeli na nekih oko 4000 učesnika, to će najvjerojatnije biti tako, baš zbog tih vremenskih uslova. I sami znate da je kraj septembra, početak oktobra mnogo bolji za trkače, tako da ne sumnjamo da će sledeće godine biti mnogo bolje sa većim brojem učesnika. Mi svakako ovu trku da pozivamo da trče kao LSD trening, odnosno da ne jure vreme, pošto su već obaramo formu. To je jedna od prednosti ovog događaja. Za održavanje kondicije. To je jedna stvar i dodatni motiv da onako možda malo i budući učesnici Beogradskog maratona nadam se podignu malo nivo forme, jer uvek je trka dodatni izazov. Pogotovo što će ovo biti i nova staza u većem delu onoga što se bude trčalo, a malo ste pomenuli, to nismo završili bili. Znači na 10 km to je potpuno nova staza s obzirom da nismo imali do sada 10 km, a polumaraton je izmenjen u odnosu na standardni polumaraton u okviru Beogradskog maratona, sem starta i cilja. Znači želeli smo da zadržimo start i cilj na istom mestu, prevashodno iz razloga sigurnosti u organizaciji. Znamo kakvi su to prostori, da su logistički dobri, široki, da možemo da ih pripremimo za i veliki broj učesnika, tako da je start na poznatom mestu, znači ugao Bulevara Kralja Aleksandra i Resavske, gde startuje Beogradski maraton i cilj praktično opet na istom mestu, a to su Terazija, odnosno Hotel Moskva. Ostalo se menja i verujem da su pogotovo budući učesnici već upoznati sa delom staze. Idemo malo ispod Kalemegdana, i raduje nas. Prolazimo pored Patrijaršije, taj stari deo grada i onda ulazimo na Brankov most. Tako da učesnici na 10 km će samo praktično da pređu na Novi Beograd i odmah će se Brankovim mostom vratiti onim poznatim delom ulica prema Kneza Miloša i prema Kralja Milana prema Terazijama. A polumaratonci će ići drugim delom Novog Beograda, odnosno drugim ulicama u odnosu na ono što je uobičajeni polumaraton. Da, svakako trasa je objavljena, možete da vidite na sajtu Beogradskog maratona, istražite malo ili nemojte ako želite da budete iznenađeni, svakako slučaju biće savršeno markirano. Da se malo osvrnemo na pitanja koje često postavljaju naši čitaoci je razlika u strpninama za domaće i strane učesnike. Možete da date konačno definitivan odgovor zašto je to tako i šta zapravo stimulišete? Ako bismo je nazvali u ekonomskom smislu, cenovna politika je vrlo osetljivo pitanje. I uvek, naravno, u bilo čemu, pa i kad uđemo u prodavnicu bilo koju. O čemu se zapravo radi? Ima nekoliko stvari koje su tu vrlo bitne. Prva je, verovatno većina sadašnjih učesnika Beogradskog maratona, pogotovo onih mladih, se uopšte ne sjećaju da je pre 15 godina učešće na Beogradskom maratonu bilo besplatno. Znači, to je bio ulog Beogradskog maratona u razvoj trkačkog pokreta prevashodno u Srbiji. Tada nismo imali mnogo stranaca. Stranci koji su dolazili, oni su se čudili da je to moguće. Međutim, mi smo shvatili da je ono vreme bilo vrlo teško, pogotovo u vreme krize. Svega što smo prolazili, da ne pominjamo, to ponovno Beogradski maraton je zaista svašta preživeo od svog osnivanja. Naravno da tako nismo mogli da izdržimo i da smo se onda opredelili na ono što je sasvim normalno. Kada se opredelite na tako nešto i kada date prvu cenu, onda ste se u priličnoj meri ograničili na ono što će biti druga i sledeća cene u odnosu na sve ono što vi pružate kao organizatori događaja. Jedna od stvari je bila i ta da idemo sa tom razlikom, jer je već prvi put smo primenili uopšte cenovnik kada smo počeli sa primenom toga da ljudi moraju da plaćaju da bi učestvovali kao i na svim drugim mestima.
napravili smo tu razliku i želeli smo naravno da da je smanjimo ili da ona nestane. Međutim, to je vrlo teško i u stvari tu više problema imamo sa strancima, ako ih uopšte imamo. Mi komuniciramo sa ljudima, javljaju se stranci pa kažu mi smo diskriminisani. Zašto mi plaćamo više u odnosu na domaće učesnike? Onda mi na sličan način na koji evo sada mi ovdje pričamo, pokušavamo da im objasnimo i u većini slučajeva nam se čini da uspemo, a to je sledeće. Domaći učesnici nemaju toliko novca koliko imaju stranci, većinom, naravno, ne mislim na zemlje okruženja, prevashodno na, da kažem, Bosnu i Hercegovinu, to je druga zemlja, Makedoniju i tako dalje. Svi ostali u okruženju su u boljoj situaciji nego mi, kada je u pitanju finansijska situacija, naravno. I ta se razlika malo smanjila u poslednje vreme. Ali nismo mi jedini, daleko od toga da smo jedini kao organizatori, mnogo događaja imaju različitu cenovnu politiku, pa i mnogo događaja recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, u zapadnoj Evropi i tako dalje. Tako da ja zaista to ne vidim i mi u Beogradskom maratonu kao neki, pogotovo ne veliki problem, bez obzira na ne stalna pitanja, nisu više ni stalna pitanja. Tako da ono što se događa, povremeno povećanje cena, ono je, nama se čini, minimalno u odnosu na sve ono ostalo što su troškovi organizacije događaja. Vrlo često učesnici nemaju sliku, naravno da ih mi ne krivimo zbog toga, ali nemaju jasnu sliku o tome koliko stvari događaju košta i koliko sve treba uraditi. Ne organizuju sami nešto. Pa možda i tako. Dok se ne vidi šta je u stvari sve to što mora da se uradi, da se plati, koliko ljudi je angažovano i tako dalje. U ostalom i na kraju krajeva naše cene ili cene učešća na Beogradskom maratonu, pa evo sada na polumaratonu prvom, po nama su niske, čak su niže od mnogih događaja u okruženju ili su na tom nivou, tako da... Da pomenemo samo za ovaj polumaraton, koja je bila prva cena? Prva cena mislim da je bila 1200 za 10 km i 1600, tako je. Za polumaraton sada je u ovom trenutku još ovih par dana 2200 za polumaraton i 1850 za 10 km, ali imali su učesnici preko mesec dana mogućnost da plate po toj najnižoj mogućoj ceni i ona je zaista niska, 80 evra. Da li su ljudi čekali posljednji dan kao ja da poplate najviše cene? Događa se i to. Da najviše ljudi plati. Sad, zašto tako? Međutim, vrlo je bitno da napomenem ovom prilikom, a to je da ovom prilikom neće biti moguće plaćanje sad to više i nije prijavni centar, nego je to centar gde će se podizati učesnički paketi i to prvi put primenjujemo. Znači, završetak prijavljivanja, odnosno plaćanja za učesnički paket je 30. novembra, to je četvrtak. U petak i subotu u tom prijavnom centru će biti moguće samo podići učesničke pakete. Znači, to još jednom pominjamo. Znači, par dana imate da... Upravo tako da može da se uplati posljednjeg dana, ako to budete vi uradili, ali zašto ne malo ranije, jer to je problem i logistički za organizatora, zaista. Upravo to smo te progresivno povećanje cijena zapravo organizatorima olakšava da planiraju troškove i zato oni žele da svi zapravo najnižu cijenu i plate, ali da plate na početku. To je jedan aspekt tih talasa. Obično organizatori imaju po 4 talasa ili tako nešto. Tako da jedna stvar je predvidjeti broj mogućih učesnika i onda kada shvatite da u odnosu na ono šta treba na kraju da bude, kada trkač prođe kroz cilj, šta dobije pre toga u svom paketu, onda vidite da to stvarno nije jednostavno. Evo sada za 4000 učesnika predviđenih ili planiranih treba 4000 medalja, 4000 majica, 4000 plus okrepa, desetine hiljada boca vode i svega ostalog što ide uz to, naravno sistem merenja vremena, predvidjeti brojeve i tako dalje. Tako da ono što je dobro za učesnike kada ranije plate, to znaju i na drugim događajima, to je da recimo imaju neke privilegije, a to je da mogu da imaju svoje ime na startnom broju, da mogu da promene trku u okviru događaja. Što kasnije to urade ili vrše plaćanje, imaju manje mogućnosti za takve stvari. Tako da, a i nama je naravno lakše za organizaciju. Čini nam se da je mnogo bolje da svi imaju imena i da se to vidi, pa da onda publika i njih podržava tokom prolaska, pored onih delova gde ima publike, da ih pozivaju po imenu i tako dalje. A druga stvar je naravno što ranije planiranje svega onoga što nam treba da bi i učesnici bili zadovoljni. Nama je cilj da učesnik bude zadovoljan, to je ono čemu težimo u svakoj organizaciji. Nama su isto trkači najvažniji, to je njihovo zadovoljstvo. Da li možete možda malo da pričamo sada o ko gradi maraton? Mislim, zapravo, da li ste više okrenuti u ovom sada polumaratonu ka rekreativcima ili ka atletičarima? Za koga je trka više namenjena? I da li se to razlika od Beogradskog maratona koji ipak dolaze ljudi koji su ozbiljne elite? Pa, mi smo se zaista davno, još pri početku organizovanja prvih događaja, a onda kada su formirali preduzeće, to je bilo 1992. godine, opredelili na
promociju rekreativnog sporta. Znači, a to znači široke mase ili svi oni koji hoće i žele da se bave trčanjem bez obzira na uzrast, znači na kategorije, na stanje pripremljenosti ili nepripremljenosti i mislim da se to vidi kroz događaje koje organizujemo. Činjenica je da je do sada Beogradski maraton imao i vrhunske takmičare. U pojedinim godinama neke od njih koji su bivali i svetski rekorderi ili su bili među 3 ili 5 u svetu. To je bilo pre 10-15 godina. To smo mogli da učinimo u tom trenutku i takva je bila orijentacija. A to je delovalo i na buduće učesnike da shvate da je organizacija ozbiljna i to je bio deo PR-a na određeni način. Međutim, i sada se vidi, čini mi se i kroz Beogradski maraton, a evo sada na polumaratonu, mi nijednog trenutka nismo pomenuli to što se rekli, elitne takmičare. Znači, orijentisani smo zaista i fokusirani potpuno na rekreaciju kao faktor. Imaćemo sigurno neke dobre takmičare i iz Srbije i iz okoline, pre bih rekao, nego iz Afrike, jer nismo ih pozivali, ali ima oni koji su zainteresovani, s obzirom da su vidjeli da je novi događaj u pitanju. Međutim, opet, jedan drugi aspekt je bio takođe vrlo bitan, a ovo je možda dobra prilika da to pomenemo. Se retko o tome priča. Beogradski maraton postoji 30 godina. I ta naša orijentacija da se prevashodno bavimo rekreacijom, da se okrenemo velikom broju onih koji mogu da učestvuju, je pomogla, izrodila i kvalitetne takmičare i učesnike. Baš smo skoro gledali neku statistiku. Maraton kao atletska disciplina, a na olimpijskim igrama atletika ima 46 olimpijskih disciplina. Znači atletika je najzastupljeniji sport na programu olimpijskih igara. Maraton je naša najuspešnija atletska disciplina, znači u Srbiji, zaista. Jer i uopšte dugo trčanje. Jer ono što se dogodilo od, evo, baš tih godina, nekako se poklopilo sa istorijom Beogradskog maratona, pa želimo da verujemo da je i zahvaljujući Beogradskom maratonu došlo do toga. Ali imali smo veliki broj olimpijaca, učesnika svetskih prvenstava, prvenstva Evrope. Recimo da pomenemo Suzanu Ćirić koja je bila trostruka olimpijka, a bila je dugogodišnja rekorderka i Jugoslavije i Srbije. Posle toga Jan Benša koji još uvek ima drugi rezultat u maratonu u Srbiji sa 2:14:01. Rekorder je Srbije u polumaratonu, bio je 20. na prvenstvu sveta u polumaratonu. Posle toga naravno Olivera Jeftić praktično već od tog nekog doba, pa evo do sada višestruka olimpika, bila je 6. na olimpijskim igrama, rekorderka sada Srbije. Pobednica na mnogim velikim maratonima. Evo, prošle godine smo opet imali nove olimpijce, tako kažem, to je Teodora Simović koja je trčala, odnosno ove godine trčala na Beogradskom maratonu praktično olimpijsku normu, odnosno normu za svetsko prvenstvo. Anđelko Rističević prošle godine učestvovao na olimpijskim igrama, a u međuvremenu bilo dosta onih koji su takođe i učestvovali na olimpijskim igrama i postigli izvanredne rezultate, recimo kao što su Darko Živanović bio je takođe olimpijac, potom Ana Subotić olimpika, Goran Raičević koji je bio izvanredan trkač na duge pruge, Boris Avdević koji je još uvijek rekorder Srbije i tako dalje. Znači, zaista veliki broj, onih ni u jednoj drugoj atletskoj disciplini nismo imali toliko dobrih takmičara i učesnika velikih takmičenja. Kažem još jednom, želimo da verujemo da je to i zahvaljujući Beogradskom maratonu, bar u nekom delu, ali s druge strane smo se opredelili baš na rekreativne učesnike i to će se vidjeti kroz organizaciju ovogodišnjeg polumaratona, tako da ćemo tako pripremati i sledeći Beogradski maraton i mislim da je ovo jako dobro, ovo je zaista dobra prilika, želim da se zahvalim da imamo ovakvu mogućnost da možemo malo šire da pričamo o onome što zajednički radimo, na kraju krajeva zaista smo na istom putu i želji da promovišemo trčanje kao zdrav način života, što ovo u osnovi jeste i eto, ovo je naša prilika da se zahvalimo na vašem dugogodišnjem radu u poslednjih decenija skoro. Da, skoro deceniju. Hvala na tome da nama su rekreativci stvarno u fokusu i verujemo da trčanje menja ljude na bolje, da se ono gradi zajednice koje su na kraju krajeva zdravije i srećnije i uspešne. Možda deluje pretencijozno, ali bih rekao, mi smo sigurni u to. Mi smo sigurni isto, zato. To je zaista tako. Svi koji trčete osjet. Tako je. Da li imate još nešto što biste možda rekli? Da li ćemo imati na proleće isto polumaraton? To je bilo često pitanje ili on samo jeste? Da, hoćemo, imat ćemo svakako. Znači, ostajemo pri istom konceptu. Sledeće godine, 21. aprila, 31. Beogradski maraton, imaće trku zadovoljstva, polumaraton i maraton. Mi mislimo da smo na takav način ispunili mogućnost za sve one koji žele da se bave trčanjem, da mogu da uzmu učešće u nekom od događaja. Pripremit ćemo neka iznenađenja za taj događaj, to ćete vidjeti svakako, nadam se vrlo uskoro, ali želimo prvo da završimo da on bude još jedan spektakl na ulicama Beograda. To su neke nove tendencije ili produženje u stvari tendencija koje postoje već u svetu trčanja. Mnogi drugi organizatori koji su duže na atletskoj sceni i na maratonskoj sceni od nas su to definisali kao obavezu da se sve vreme tokom održavanja ovih događaja praktično
komunicira sa učesnicima, da se razmišlja o tome kako na koji način i dalje promovisati trčanje, da ostane ono što je sada, a moram da kažem da je to vrlo teško, da i dalje raste po stopi koja je dvocifrena, znači preko 10% praktično u celom svetu, a s obzirom da već postoji veliki broj ljudi koji se bave trčanjem, znači to je povećanje tog broja, to su desetine i desetine miliona ljudi. Šta se u stvari događa sa tim fenomenom? To jeste fenomen trčanja. Šta je ono što podstiče ljude da počnu da se bave trčanjem? Delimično je ovo što su malo prepomenuli. Ima tu još mnogo drugih razloga, recimo medicinske prirode, gde je pokazano i dokazano koliko dobro trčanje utiče na prevenciju u nekim bolestima, pa čak i na lečenje u nekim slučajevima. Zadovoljstvo je naravno stvar broj 1, tako da je zadovoljstvo treba da bude i stvar broj 1 u trčanju, u organizaciji događaja. To je urbani spektakl i ponovo ćemo se vratiti na to. Znači da smo imali raskopane ulice ne bi bilo takvog ugođaja kao sada. Znači imamo Beograd koji ima sada neke lepše ulice i imamo i neke nove vizure u polumaratonu, to će prevashodno biti Beogradska tvrđava, između ostalog, tako da se pripremamo da napravimo i lepe snimke, verujemo da će učesnici biti razdragani, bez obzira na to kako nas vreme bude sačekalo, ali vi ste rekli jako lepo na početku, a to je svi oni koji budu učestvovali na prvom Beogradskom polumaratonu navikli su na različite uslove tokom treninga, znači ne smeta nam. Ako smo mi zadovoljni, onda uopšte ne smeta da li je sneg, da li je kiša ili je vetar, ali eto vidjet ćemo, bit ćemo pametniji za samo 10 dana. Slažem se, vidimo se na prvom Beogradskom polumaratonu. Hvala vam puno na intervjuu. Hvala. Da li ćemo još neka pitanja sada za kraj? Hvala.